Istine. Moje mišljenje. Evo, sad se zaklinjem u svoje dvoje dece. Ubiću Staniju Dobrović lično ili preko mojih ljudi, ako mi se iskreno ne izvine za ono što mi uvredila decu. I ubiću svakog u životu ko mi bude spomenuo dete. Zapamtite ovo. Po cenu da idem 40 godina na robiju. A nisu uopšte bitne pare. Sad znate šta je u pitanju.